Boris i ja imamo jednog jako zanimljivog i šarmantnog gosta. Možda najzanimljivijeg gosta u istoriji svih gostiju. Stefan Popović. Svetski je naš. Svetski je naš Stefan Popović iz Australije, novinar, glumac, komičar, svetski putnik. Da. Stvarno, plašim se da neću imati posla, pa pokušavam da radim što više, ono, kao novinar. Najvažnija stvar, želi da se oženi Srpkinju. Pa da, sad ćemo vidjeti što će biti, ali dobro, to bi bilo idealno, mislim. Stefane, ti radiš za Kanal 7 tamo u Australiji, tako? Da, i sada, pored toga, Kanal 10 i još neki raznih kanala, zato što radim freelance, pa onda kao mogu... Kad radim kao freelance, onda ne deluje kao da varam Kanal 7, nego kao ne. A šta radiš tamo na Kanalu 7? Sve i svašta. Snimam reportaže na fudbal, pa onda pored toga još neke smešne reportaže, pa uživo radim intervju sa ljudima iz sveta. Koga si sve intervjuisao? Novaka Đokovića, Lady Gaga, ja sam, mislim, to je... Lady Gagu si intervjuisao? Još kad je bila samo Dragana. I sa raznim ljudima i onda kao pogotovo i sa Australijancima, znači ljudi koji ovde možda nisu poznati, ali su tamo... Zvezde. Zvezde, da. Iz realitije, iz... raznih iz sveta muzike, iz sporta i tako dalje. Je li lakše doći do Novaka Đokovića intervjuisati ga u Australiji ili u Srbiji? Pa, mislim da u Australiji. Sve zavisi. Tamo je bilo tada kad je došao malo pre nego što je počeo Australian Open i onda obično dođe tamo, pa to se poklapa sa fudbalom, kada ja radim tamo na fudbalu i oni su mi rekli bukvalno 5 minuta pre nego što sam trebao da uradim intervju s njim, da će biti intervju, ali to isto bilo nešto spontano, nismo znali da će to biti odobreno, pošto nije bio tu poslovno, nego je bio tu kao veliki fan i na kraju je pristao i on je super, mislim, ne mogu dosta da ga hvalim, on kad se pozdravio sa mnom priđe i kao, ja kažem zdravo, Stefan kaže zdravo, Novak, ja kao, znam, kao da sam ga... Slučajno, ali kako si dobio odmor da dođeš i da budeš u Srbiji koliko god? Ja sam u stvari dobio otkaz. Ne, ja sam radio baš punom parom prema što sam pošao iz Australije i onda sada uzimam malo, ovo je kao slobodno vreme. Snimio si 30 emisija unapred. Snimio sam 30 emisija unapred, radio program ovako i stalno kažem evo idemo uživo. Ne, to je bilo super. Kako pratiš srpske medije? Lonim. Koliko pratiš medije u Srbiji? Pa pratim ono što je važno i pokušavam da izbjegavam to što mi je malo bez veze i negativno. Ali to je isto za sve medije, to je za Australiju isto. Pratim dešavanje, pratim sve. Da li misliš da su mediji u Srbiji previše negativne? Stalno kritikuju Srbiju. Ja nikad neću zaboraviti kad si ti jednom rekao, jer u Australiji kasne avioni i ljudi tamo onda psuju ili pljuju aviokompaniju kad zakasni avion. A u Srbiji kad kasni avion, onda kažu, Srbija je kriva za sve. Da li su mediji na neki način ogledalo toga? Da volimo samo da kritikujemo Srbiju, a ne gledamo ono što je lepo. Da, mislim da ima tu dosta istine. Ja sam to rekao i ne samo od medije. Ja znam neki ljudi, recimo to što je meni interesantno, ljudi će prvi da kažu jao kako nas ljudi kritikuju širom sveta, tako dalje. I onda kad neko dođe ovde kao što sam ja, ili možda i čak neko ko nije Srbin poreklom, će da kaže, iako sam ja rođen u Australiji, će da kažu kao jao kako mi se sviđa ovde, često se dešava da će neko da kaže, pa znaš, to se tebi čini u stvari, ali nije tako, u stvari ovako. I meni jednom, ne znam da kažem, pukao film, ali jedan čovjek mi je rekao kao, pa da, ne, ti misliš da je lepo, a nije u stvari tako, ovako je, ovako je. I ja rekao, izvinite, mogu da vas pitam nešto, da li vi volite vašu suprugu? I on je rekao, da. Zamislite, vi sada meni kažete kako, jao, moja supruga je najlepša, ona stvarno lepo kuva, ona je vredna. I ja kažem, pa nije, nego je ružna, glupa, ali to se tebi čini, ne kažem. Jer bi to bilo lepo, ne bi bilo lepo. Znači, to što je meni lepo i što neko voli da hvali Srbiju. Jel više vole Srbiju iz Australije, Srbiju, kako ti se čini? Pa neću da kažem da više vole, ja samo mogu da kažem da mnogo vole i možda zato što dolaze tu i možda neću... Da, ljudi u Srbiji kažu da, ali ovde se teško živi, vi tamo lepo živite, šta vi hoćete ovde nama da pokujete, šta je nama lepo? Da, ja mislim prosto neki ljudi ko ja, recimo, kad dođem iz Australije, ne gledam nikog da pametujem ili da kažem ne, trebalo bi da bude ovako, onako, prosto dođem ovde zato što volim da dođem ovde, imam rodbinu iz svih krajeva, majka mi je iz Metohije, otac mi je Nišlija, veliki pozdrav za Niš, brat Vladimir dole uvek gleda program pa je rekao da ga pozdravim. I volim da dođem ovde, volim da se vidim sa njima, volim da pričam srpski, volim da... Šta najviše voliš da radiš? Šta radiš ti kad dođeš u Srbiju? Ja kad dođem ovde volim da idem da gledam, kad god ima neka živa svirka, volim da idem negde gde ima živa svirka i tako dalje. Narodna muzika ili... Naravno, sve i svašta, od Beogradskog sindikata do
do CECE, sve ih svašta volim. Pozdrav za Beogradski sindikat. Gde voliš, koje mesto u Beogradu voliš da posećuješ? U Beogradu, ne znam, ja volim recimo ta mesta dole, da ne bude da ih reklamiram, ali kao Džura bar ili neka mesta koje su malo opuštene, gde mogu da se sedim. A gde voliš po Srbiji da putuješ ovako? Koje mesto si do sada voliš? Svuda. Gde si ove godine ogledao? Ove godine sada, kad sam došao iz Rusije, pošto sam prvo bio za svetsko prvenstvo da bodrim orlove tamo, dobro, bodrio sam tih tri utakmice, onda... Da, onda nije. I kada sam došao ovde, pravac otišao u Niš, tamo da se vidim sa mojima dole, pa Kragujevac isto, Paraćin, sad Petrovac na Mlavi, i onda pravac odande, kad si mi ti poslao poruku da dođem, došao sam sinoć ovde. Znači, došao si samo zbog ovog gostovanja? Samo zbog vas. A reci mi, prošle godine, gde si sve, šta ima lepo u Srbiji? Evo, leto je, mnogi ljudi razmišljaju se gde da idu, neki razmišljaju se o Grčkoj, neki o Crnoj Gori, ne znam. Da li ima nekih lepih mesta u Srbiji gde bi mogli leto da provedu, evo, po preporuci Srbine iz Australije? Evo, na primjer, kad sam bio ovde pre tri godine, kad sam imao priliku da snimim jedan film, upoznao sam jedan od tih glumaca koji imao glavnu ulogu, sada radi sa organizacijom Wild Srbija. To se radilo o filmu Bićemo prvaci sveta, da. Ti si glumio onog Amerikanca. Amerikanca, da. Srbin, Australijanac, došao da glumi Amerikanca. Da. Učio si tamo kao kako da igraju košarkove. Učio sam Srbe kako se igra košarkove. A ti si inače u jednom snimku, ja sam to video, sa Divcem si se takmičio da li može, ko može da ubaci loptu sa pola terena u koš. Da, imam tu sreću da ponekad kad imam sreće da pogodim nešto totalno, mislim... I koliko puta ste ti i Divac bacali? On tri, ja tri, ja iz trećeg pokušaja pogodio iza leđa ovako. Iza leđa sa polovine terena. Početnička sreća ili... Da, 100%, 100%. A pored toga sreće da je neko to snimio, ovaj drug Pavle koji je tu bio pored. I onda kad sam otišao tada, upoznao sam drugara Strahinju i on mi je rekao kao on radi sa Wild Srbijom i otišli smo i ja sam otišao kajak Uvac. Mislim, Uvac, to je prelepo. Da li je Uvac podjednako lep od dole kao što je od gore? Kad se gledalo one snimke, oni kako meandri, to je neverovatno. Mnogo je lepo, mnogo je lepo i kajakom da se ide, pošto nije nešto mnogo naporno i nije to sad kao... žuriš, pa onda imaš vremena da ideš polako, da staneš, da gledaš. Vremena da se javiš beloglavim supovima. Bukvalno, bukvalno. I onda ponekad neko svrati tu pored ovo koji se umori malo i nudi neko piće, kaže, hoćete malo pojedete. I to smo uradili i onda pored toga Krupajsko vrelo isto, tamo sam bio. Tamo su boje neverovatne, te vode, te tirke. Možda ti bolje poznaješ turističku ponudu Srbije od ljudi u Srbiji. Ja mislim, zato što dođem ovde i aktivno pokušavam da radim nešto. Da dolazimo ovde kao neki gastarbajteri i samo dolazimo splavovi, ludilo. Volimo da dođemo ovde i prosto da vidimo što više i možda da otkrijemo nešto i onda kad idemo nazad. To traže i Australijanci kad dođu ovde. Ljudi misle kao noćni život i sve je to lepo, ali pored toga vole i da vide da li ima negde za kampovanje, da li ima neka priroda. I Srbija ima svega toga, samo što treba neko malo to više da... Da popularizuje, da priča. Da. Skači na Instagram, bre, sad. Kaži mi, kako ti izgleda ova televizija ovde u odnosu na australijsku? Super, mislim ovde, mislim prosto kao u Australiji. Ja mislim da ovde čak i još bolje, iskreno, veći studio. Kad sam ja vodio Loto... Ovo stvarno jeste veliki studio, mislim. Jeste veliki studio, meni. Gledoci ne vide, ali ovo je stvarno ogroman studio. Jeste ogroman studio, čak i okrenite kamere. Ovo je samo jedan ovde ćošak studija. Zapravo sve ovo ogromno. Da, i Boris u stvari spava gore. I ne znam, meni... vrlo profi, da kažem da se, ne znam da li ljudi misle da je nešto mnogo bolje tamo kod nas, samo što se razlikuje, pokušavaju da sve, da troše sve manje i sada nema kameramena, na primjer, ima samo nešto se reguliše van studija i stoji kamera ovako, spušta se, diže se, bukvalno se plašim terminatom. Za Australiju, kažu ljudi, tamo ljudi super žive, svi su tamo bogati, ogromne su plate, tamo jesu veće plate nego ovde, ali je sve iskuplje. Koliko košta pivo u Australiji? Pivo košta, mogu sad da kažem, iako to deluje glupo i niko neće verovati, 0,5 pivo točno, da uporedim nešto kao Zaječarsko, nešto tamo iz kraja, iz Geelonga, košta preko 1000 dinara, 0,5 točno pivo. Primaju dinare u Australiji. Da, primaju dinare, to je najjače, to je ono najinteresantnije. Znači, dođite sa dinarima. Kaže, 1000 dinara, thank you very much. Znači, 1000 dinara u dolarima, naravno. Da. Skoro 10 eura. Pa, 12,5 dolara, da. 12,5 dolara košta jedno pivo. Da. Točno u Australiji. I onda kažu tamo velike plate, pa sad sve ode na pivo. Pa da. Vi štedite da dođete u Srbiju. Štedimo, ali tamo je, i onda pored toga ima i hrana je skuplja i nije samo pare, nego to što kažemo, jedino što je jeftinije, znaš ono sve... Ali iznemljivanje stana i tako da... Ali zato gde god da kreneš treba ti koliko vremena?
Pa, treba ti sat vremena avionom samo do Sidneja. I više se troši benzin. I više se troši benzin, tako da. Ali opet sve to, znaš, ne samo pare, to što kažem, moj otac, razlike između vrednosti i cene. Vrednost je to što dobiješ, cene je to što platiš, što daješ. I tamo nije samo da je skuplji, ali recimo neko će da kaže, dobro, jedeš neki hamburger, dobro, nije baš isto meso kao ovde. I neću da kažem da ništa ne valja tamo, naravno, Australija je super, ali onda kada bi ljudi shvatili da dobro jeste, imaš veću zaradu prosečno. Ja sam čitao jedan članak jedne devojke koja je napisala, sad ne mogu da se setim imena, ali je fantastičan članak, kaže, ako ću negde da se preselim i da odem da živim u inostranstvu, neću da mi bude 20-30% bolje, hoću da mi 2, 5, 10 puta bolje bude ako negde odem, a u suštini da, iako tamo u nekim aspektima jeste bolji život i stvari bolje možda funkcionišu, ipak je možda bolje da ljudi ovde pokušaju da nađu nešto lepo i da pokušaju da organizuju sebi život i da zajedno sa drugim ljudima u zajednici pokušavaju neke stvari da poprave ono što ne valja. Jel bi ti došao da živiš u Srbiji? Ja bih mogao da dođem da živim, iskreno. Mislim, ljudi vole da postavljaju... Možda da se zaposli na Happy televiziji. Da. I onda evo ovih dana da dođe da bude gost voditelj kao što si ti ovog jutra. Evo, što ja nemam nikakvu ulogu u odlučivanju, ja mislim da je super ideja, tako da... Došao bi, ali opet ljudi pitaju kao da li bi mogao da dođeš ovde da živiš i onda kažu kao da li bi ti mogao ovde da ostaneš i da se nikad ne vratiš, ali isto kao ja volim recimo Melbourne, volim Australiju. I neko kaže, voliš Melbourne? Da. A jel bi mogao tu da ostaneš i nikad više nigde da ne ideš? Kao, pa ne. I to je, ja mislim da je prednost sada. Mogu bi da dođemo ovdje... Šta je to, 23 sata avion? 23 sata, šta zna, dete, šta je 300 kila. Možeš vikendom da vodiš program ovdje u Brno. Dođemo ovdje, taman, letim. Dođeš 23 sata, 23 nazad. Tako, taman, mislim... Mi smo, ti si ostalo već i bio na Happy televiziji više puta, ne samo povodom filma Kosovo moment u civilizaciji koji smo zajedno snimali. Ti si bio, naravno, voditelj, nego i pre toga, još više godina pre toga, kada sam ja imao ovdje emisiju Revolucija na Happy televiziji, ti si u jednoj epizodi se pojavio prvo kao prevodilac Šejka, a drugo kao izmišljena javna ličnost Josh Hudson. I mi smo tebe, eto, za one koji ne znaju, neka pogledaju na YouTube-u, ima snimak naravno, mi smo okupili par ljudi, no dvoje, troje ljudi da Kobajagi fotografišu Stefana, predstavili smo ga kao hollywoodsku zvezdu koja je došla da snima film o Nikoli Tesli, on glumi Edisona i počeli smo da ga pratimo i da pričamo ljudima, to je Josh Hudson. U jednom trenutku smo zakrčili Knez Mihajlu koliko ljudi je došlo da se slika s tobom sa izmišljenim slavnim likom Joshom Hudsonom. I svi su gledali tvoje filmove, svi znaju i najbolje scene iz svojih filmova, svi su došli da te podrže, dobili tvoj autogram. Znaš da me neko prepoznao pre neki dan? Osim. Otišao kad smo bili kod ovog drugara tamo u Petrcu, kod Vladimira, i sedimo tu i neki ovaj tip sedi preko puta mene i gleda me, ja rekao, ako ovaj pokušava da me smuva, ne znam što mogu ga. I on kaže, čekaj, te pitaj nešto, si ti Josh Hudson? Kaže, ne, ja sam glumio. Ali mogu da budem. I ja rekao, gde si me prepoznao, šta sam sve radio od tada? Kako te izbrandirao Boris Malagurski? Ime i prezime ti je promenio. A dobro zvuči, ja zvuči. Josh Hudson, mislim, mogu da priznam jednu stvar. Da li znaš da australijski voditelji kradu fore od srpskih? Stvarno? Imam ujak u Australiji. I ja sam radila vremensku prognozu godinama i tako skakala sam iz aviona, letala i tako dalje. I šalje mi ujak nekoliko godina, pošto sam ja to sve prevazišla, ujak mi šalje YouTube snimak jednog australijskog voditelja koji leti u avionu, koji radi slične stvari kao ja. Tako da sam se malo našalila da nam kradu fore. Možda gledaju srpske medije. Možda te sad neko iz Australije gleda. Ja verujem, logično, tamo ima jednog voditelja koji ima srdonje srpskog porekla. On sigurno prati Happy pa gleda šta je tu trendu i onda to prebacuje. Ja ću sada pitam, znam da gledaju ljudi sada iz Australije preko neta, da ću da pitam sad šta će biti sutra, pošto će on gledati, sigurno će nešto da uči isto kao ti. Boris putuje večeras za Australiju. Australija je jako u budućnosti, ili tako? Šta da ispričam neku foru pa da vidim da li će neka... To dok stigne do njih. Da vidim dok stigne do njih 22 sata, znači sigurno preko sutra, ali oni su 10 sati ispred, okej, sad dobro. Znači oni, da, čekaj, kako, sad mi nije jasno, da li oni kradu fore, ako su oni 10 sati vremenske razlike. Nemoj, nećem ulazim u te komplikacije. Jesi li bio u Zoološkom vrtu u Beogradu? Jesam. Jesu isti kenguri ovi oni u Australiji? Pa, nisu, tamo kod nas, ne, tamo... Imate zanimljivije životinje. Pa da, tamo je kod nas malo drugačije. Imamo i mi kengura ovde. Imamo mi kengure tamo širom, tamo moramo da, da, imamo jednog ovde u studiju. 300 kilo. Mislim da ti neko kenguri. Mi moramo da... Ja rekao, dobro, malo pjeskovice jednog sada. I tamo kod nas stalno piše ono kao kenguri narednih 3 km kengure. Tamo ovde piše kao 40 na sat, 100 na sat, tamo kod nas piše kao narednih 3 km kengure.
gori narednih 5 km. Ja, ti si bio nekad kengura na putu? Jesam, moj drugi jedan udario kengura. Udario kengura? Oni nisu, neću da kažem da su glupi, ali nisu najpametniji životinji, zato što tamo kad je sve otvoreno, nisu navikli da gledaju, da paze kad prelaze preko puta. Glava mu je bila u torbi. I udario kengura, znači da, jadan, ali dobro. Daj nam neki australijski vic, šta tamo pričaju kao vic? Pa ili jedan, mogu bi da uradim prevod, nešto kratko, ali glupo. Nemoj samo neke kontroverze. Ne, bre, ovo na engleskom da ispričam ili... Pa na srpskom, ajde, probaj. Kaže, uđe, ima jedan, kaže, dođe skakavac u kafani i vidi konobar, kaže, alo bre, da mi imamo koktel koji nosi vaše ime. Kaže, vi imate koktel koji se zove Rajko. Glupe neke fore, ali... Dobro, ja mislim da su naši ljudi. Da li na australijski mentalitet može da se projektuje neki vic kao recimo kod nas? Pa... Je li ima neki vic sa Australijancima i Srbima? Kao što ima Englez za Srbiju. Pa nema baš, nema nešto to. Ali uvek ima ono, stalno se menja, recimo ovde kad ima neki vic vezano za, ne znam, neka bude kao za deo naroda koji su možda poznati kao stipse ili ne znam šta, tamo ima i kod nas i onda se menja. I onda zato kažem, kad se ispriča neki vic, ljudi kažu kao... To je australijski piroćanci. Pa da, piroćanci su dobri domaćini. Ima tako nešto i onda ima isto za viceve vezane za, mislim, tako za piroćanca ili za crnogorce i tako dalje. Kod nas bi bili, ne znam, Queenslanđani. I onda uvek se nešto menja i onda je dokaz da nije to neka mržnja, nego prosto mora da se nađe neko ko će, isto kao što ima neki vic. A malo igra na stereotipima. Pa da, igra na stereotipima. Ali kažu da samo inteligentni ljudi umeju da se šale na svoj račun, tako da inteligentni narodi umeju da prihvate šalu. Nema ljutiše, da. Nema da se ljutiš, samo da se... Šta jedeš tamo u Australiji? Jedete kengura? Pa ja iskreno, mislim, tamo ima meso od kengura, skakavca nema. Mislim, ima skakavca. Kako je meso od kengura? Žilavo. Suho? Ono kao, pa to ima, mislim, to je, kengur ima puno mišića i onda to nema puno masti i treba dosta da se izlupa. Pa zašto ih onda ljudi jedu tako su? Pa ima ih previše tamo. Mislim, ja ne kažem da ja to često jedem, ali ima da se uzme, ima da se kupi. Jedemo salate, mislim, dole kod nas u Melbourneu je oko 8 stepeni. Znači, tebi uvek leto? U suštini, da. Ti si tamo kad je ovde zima, ti si... Meni uvek lepo. Jel ide u suprotnom pravcu kada pustiš vodu u WC šolje? Ne, samo ide kao dole. To je ono... Ali kao kad me pitala jedna devojka kad sam studirao u Americi, pitala me, kaže, čekaj, kod vas je sada leto, a? Kao to je bilo negde oko decembra. Kažem, da. Aha, čekaj, leto... Kada vam je Božić? I ono kao... Ja gledam... Ega, to neka Amerikanka. Amerikanka, da. Amerikanka, naravno. To je bilo. Ali tamo kod nas sada, kad me pitaju ljudi koja je temperatura tamo, Australija je toliko ogromna da to je kao da kažeš... Varira. Neko je stavio sliku na internetu, ima Australija i onda kao mapa Evrope, onda mapa Australije preko, da bi pokazali ljudima koliko je Australija u stvari velika. I onda, recimo, u Melbourneu je baš trenutno oko 8 stepeni. Zato vidim sve manje i manje lajkova dobijem na Instagramu. Ovako kad kačem nešto ovde, super vreme, leto. Oni kao, maš... Poslaćeš ti njima malo leta i kada se budeš vratio. Pa dobro, poslaću im taman, to stigne oko krajem novembra. Ovde si u Srbiji do... Krajem septembra. Imaš vremena da pronađeš devojku u Srbiji. Ima vremena. Ne voliš plavuše, videla sam. Pa ne, pa ja iskreno to, ako neću da kažem, nikom ne volim, znači ono, sve poštojim. To je ono, kako bi rekao Leo Martin, ima vremena za ljubav, ima vremena za nas. Hoćeš li intervjuisati Hugha Jackmana? Hugh Jackman? Uradio sam intervju sa Hugh Jackmanom. Hoćeš da me upoznaš sa njim? Ne. Slomio srce. Ne, pa mogu bi ono... To mi je omiljeni glumac. Samo sad, evo, sljedeći put da se dogovorimo, sljedeći put intervju u Australiji tamo da uradimo, Hugh Jackman će biti gost. I vi ćete možda da se smuvate, mi ćemo da tu nešto popijemo kavu, pošto kad je Hugh Jackman tu, devojke samo gledaju njega, pa... Ne, ja ga volim kao glumca, stvarno. Da, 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 ja isto tako poštujem ove Victoria's Secret Angels, znaš ove kako se šetaju pa se vrati. Dobro, to je samo za gledanje. Da, ali Hugh Jackman, da, to je onaj... Ne znam, meni nije normalno koliko ga žene vole, ja snimam intervju s njim i niko ne sluša. Ja rekao, bukvalno bi mogu samo da kažem bla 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 i devojke kao. Jeste lepi, moram da priznam. Možda ću i ja da ga... Šta kažu tvoji prijatelji u Australiji kad im kažu da celo leto provedeš u Srbiji? Šta njima kažeš, kako je u Srbiji? Evo, ja sam Australijac. Jeli, Stef, kako je u Srbiji? Ja, u stvari je hteo jedan Australijanac, baš dva drugara iz Australije su hteli da dođu, ali naravno, pošto oni su sada uzeli kredit, kuća i tako dalje, nije mogo da dođe. A oni kad vide slike, i sada je mnogo lakše, sada recimo postavljaš snimak, eto kad bude nešto kao uvac, kao kad bude... Ja kaže neko, wow, pa ovo je... Da.
Da. Baš lepo. Da, i to je bilo lepo. Poželi neko da dođe, došao neko. Žele da dođu, ali i to što je dobro isto, njima nije to strano sada da bude kao, e, letiš dole. Mislim, mi smo navikli da je normalno, ako želimo da dođemo u Evropi, da bude letimo 20 kusur sati, sada imaš presedenje recimo preko Dubaja ili preko Katra ili ne znam tamo negde, samo jedno presedenje i tu si. Žele da dođu i zato sam i kad sam napisao jedan članak pre 3-4 godine, to je bio cilj. Kad sam razgovarao sa drugarom i rekli smo, zašto ne bi neki Australijanci došli ovde koji nisu srpskog porekla ili neki stranci? Sigurno nije zato što ne vole, nego možda prosto ne znaju. Kao što neki Srbi ne znaju da postoji, ne znam, Krupajsko vrelo ili gde je Krupajsko vrelo. Možda neki Australijanac bi došao kada bi znao da to postoji. Pa mi pokušavamo kad smo tamo da budemo dobri ambasadori Srbije u inostranstvu i sve više vidim da kad dođu Australijanci ovamo, njima nije to teško kad su već tu, recimo da li je to Grčka ili Italija, da skoknu negde vozom ili avionom ili busom i da dođu. I mislim da prosječan Australijanac kad vidi šta ima ovde... Jesi li razmišljao možda da budeš na čelu nekakve kampanje Srbije u smislu promocije turizma u ovoj zemlji? Rado bih. Evo možda ako neko gleda iz turističke organizacije. Ako neko gleda iz organizacije i želi da ja nešto snimim za njih, ja rado bih. Mislim, volim to da radim i da bude nešto... Da privučemo turisti. Da bude nešto, da bude kao što smo mi Srbi, da ne bude nešto ozbiljno kao morate da dođete ovde, nego prosto da bude nešto lepo, da pokažemo... Vickasto. Ti imaš običaj da se uhvatiš za neku banderu i nekako iskrišiš sa strane. Da, to mi je ono fora. Ja ne znam kako ti to uspeoš da uradiš. Bukvalno ovo, ako je bandera, ti si ovako. Da, to je da. I uradio sam to sada i primetio sam da sve više... Šta nemamo tu neku banderu da demonstriramo? Da, to ćemo, ubacit ćemo negde ovde, ima neka slika sigurno, ali to stalno radim i sad kad sam bio u Italiji to sam radio i ova drugarica nije htjela me slika pošto je bila ona šipka tu i onda kao s ove strane bio pad od, ne znam, 30 metara. Rekao, dobro. I ti si visio tu nad tom provalom. Da, da. Znači, vidjet ćemo, to može i da bude fora. Šta sve čovjek žrtvuje za Instagram? To je to, šta sve čovjek žrtvuje za lajkove. Kuvajte se, ljudi. Zato imam osiguranje kad putujem. Kako si se povredio? Ne bi te ja osiguranio. Gledaj Instagram. Koje ti je omiljeno prevozno sredstvo u Srbiji? Iskreno, ja idem svuda autobusom. Često idem ovde autobusom, imam ovaj moj Bus Plus, znači gradski prevoz. A onda, pored toga, nekako navikao sam da idem autobusom. Bolje saživiš sa gradom kada ideš prevoz? Da, ja iskreno volim ovde da kad idem negde i da hodam, dosta to mi nije teško. Znači, volim da se prošetam, da li to negde ovde po Beogradu ili bilo kom gradu. I onda ako trebam da idem negde, ako ne žurim, uzmem gradski prevoz. Jutro sam došao taksijem, ali kad idem recimo kod sestre negde van grada ovde, sestra Dujeka koja ima stan, idem gore kod nje, idem, znam da ide 52 i tako dalje. I nekako mi je ono normalno i manje se osjećam kao stranac kada idem gradskim prevozom. A se gledaju devojke? Nemam pojma, još nisam primetio kao... Ne znam, ja mislim da... Kažeš da su lepe, izjavljivaš mi? Jesu lepe devojke, ja naravno mislim gledam, ali ono kulturno ovako nije. Mislim gledam kao, a lepa, nije to kao... Gledaš ali ne bleneš? Gledam, ali da, ne da njima bude neprijedno, kako te kažem. Koje su razlike između Srpkinje i Australijanke? Pa, Srpkinje su lepe. Ja mislim, ne znam, prosto taj... Australijanke ne znam, mislim da je to taj stav. Ja mislim, primetio, Srpkinje mnogo više znaju da se malo da... Evo imamo jednu lepu koleginicu, sad će da vodi vesti. Mnogo znaju da se... Da li ima ovakvih voditeljki u Australiji? Ima, ima. Ne, kao ne znam. Nema, nema. Ovde volim to što voditeljke ovde, mislim, devojke tamo vole da se šale i imaju tu neki... E, sad ću upropastiti intervju kad treba posle da uradi kao... Sad će se smeje cijelo vreme, sad ću... Zato kad ti uđu glavom, da ne možeš si izmeti. Ne možeš mi kada krije to što si pocrvenala. I tako sam primetio da devojke ovde kad izlazimo... A vidiš, penira se sad... Jedna lepeza kože za kosmičite. Se devojka osjeća nekaj sramas bilo. I prosto tako, mislim da primetio sam kad izlazimo ovde sa nekom devojkom ili kad sam upoznal... Znaju Srpkinje da se šale, imaju... To ne znam kako, ne samo na svoj račun, nego malo i da vrate. Znaš, u Australiji generalno kultura je takva zapadna da su malo više kao... Ali ovdje volim to što mogu da uzvrate malo, kao dobar return, kao nole. Da, opušte. Lepo po crvene. To. Tamo isto ima, ali to je zato što je izgore, pošto je jako sunce u Australiji. Zbog ozonske rupe, da. Hvala ti puno. Hvala vama. Volili bismo da nam dolaziš i u Srbiju i da zajedno radimo i da budeš jedno lice
koje će... Mi ćemo svakako zajedno da radimo. Naravno, mi ćemo još neke stvari... I da nam dovedeš Hugh Jackmana, to jest meni da dovedeš Hugh Jackmana. To bi bio pun pogodak. Već je snimio za Australiju red da Hugh Jackman snima za Srbiju. I da dođu jutarnji program. Geraj Srbije, ali na engleskom, australski naglasak kaže je come to Serbia. Welcome to Serbia. Hvala puno na gostovanju, a sada naša draga Jelena Popivoda, divna koleginica koja će vam predstaviti najvažnije vesti.